Za kalem grančicu ili za plemku uvek se uzima prava i zdrava grana, jednogodišnja po mogućstvu. Ovde imamo jednu plemku ili kalem granticu od dunje, jednu od breskve. Ne treba nam duže od četiri pupoljka, ali dok ne budemo kalemili, možemo da ih čuvamo i duže. Kako ih čuvamo? Ovde imam kalem grančica od trešnje koje planiram da nakalemim na marelu. Ja sam ih pobo u zeleni paradajz, pošto je on pun soka i vode. Tako isto ću da uradim i sa ovim grančicama od breskve i od dunje. Poželjno je i seći ukoso, kako bi se lakše zabalo, mada možete jednostavno i napraviti mali prorez, pa onda tu ubaciti kalem grančicu. Koliko dugo mogu da se čuvaju ovako? Pa onoliko koliko je i paradajz vlažan, a to može da bude u frižideru i 3-4 meseca, ovako može da bude i 2. Može krompir, može jabuka, sve što je vlažno unutra, kako bi one ostale sveže.